medijima ste dosta čuli i o ekološkom ustanku, a na lokalnom nivou sigurno ste čuli i o udruženju Glas Pirota i o tome šta mi radimo, šta smo do sada uradili. I ova, da kažem, saradnja sa ekološkim ustankom je proistekla iz veoma sličnih interesovanja i sličnih viđenja budućnosti i našeg grada i naše zemlje. Onda smo to rešili da pretočimo u jedan sporazum koji se zove Dogovor za pobedu, ekološki ustanak Glas Pirota, i on ima nekoliko tačaka. Kao prva tačka, to je borba protiv korupcije, zatim zdrava životna sredina, gde posebno udruženje ekološki ustanak ima akcenat i delovanje, podrška proizvodnji sertifikovane zdrave hrane, sprečavanje privatizacije javne svojine, mediji, sloboda govora, reforma socijalne politike, pomoć u lečenju, program podrške građanima sa neisplaćenim zaradama. Ono što je posebno važno za nas je uvođenje besplatnih udžbenika i besplatnih vrtića na teritoriji grada Pirota, zatim podrška zapošljavanju kroz obrazovanje odraslih. I to su glavne tačke našeg sporazuma, a sve ove tačke, kroz sve njih se prožima borba protiv korupcije, koja je glavna tema i glavna tačka sjedinjenja ovih dve udruženja u zajedničko delovanje.